nije to. Brazeri, to nije. E to ljudi, znači, pazite ovo. To sam htio pričati, klipite ovo slobodno za TikTok i ta sranja. I obavezno kad klipate, tagajte nas sve. Trenutak. Znači, moj tata ide za Njemačku. Sprema se za Njemačku. I sprema se da meni nešto odbaci na stanicu. Spran se. Da, na stanicu. I Tveopi, a auto ostaje ono 15 minuta dok nas odbaci na bus. Ostaju kod mene kući, pa se moj tata vraća po njih i onda vraća njih za Zagreb. I onda moj tata ide, nebitno to. To je bio plan, znaš. Trenutak. Kad mi izlazimo iz kuće, basta like, na Janka lajkova, ništa se neće desiti, ali basta like. Trenutak kad mi izlazimo iz kuće, Neška i ja ulazimo u auto, pozdravljamo se sa autom i Tveopom. Mi ulazimo u auto. Srce ovdje bolilo. Srce ovdje bolilo. Svega. Znači ovdje srce boli kida. Boš čudan osjećaj, znaš. I ono, mi idemo. Mi idemo onako polako, 10 na sat, 15. I brete, srce bolo, oni onako gledaju Mašku da urati, idemo za jebans. Ali ona baš, baš mi bilo krivo jebot, ali jebi ga. Alaki. Baš, baš mi bilo krivo. Evo, baš smo to, ja to nisam pričao da još, pa mi nismo još lajvali, baš se nisam raspričao ništa ono, šta sam joj upalio poslije Hrvatske, sam upalio dva lajva, FNCS, Round 2 i to je to. Emotivno. Ne, ali ne znam te, opet, baš smo nešto to komentirali na stanici, ono, baš ono, tu ovako izlazi i ovako udara i ovako padaš, zajeban se, baš ono, tu.